dan. Gospodin Žirovac, dobar dan. Prvo moram da zahvalim koridorima na dobroj saradnji i vama posebno. Krenuli smo danas da obiđemo trasu i da našim posetiocima portala i slušalcima približimo radove s obzirom na to da zaista smo oduševljeni onim što se radi. Promenjena je priroda, ali ćemo dobiti mnogo toga dobrog. Mi smo ovde u pirotskom delu, da tako kažem, najuže menoga tunel. Ovde se radi ovaj most, pa ću vas zamoliti da najpre konstatujemo gde smo i šta se radi. Ovo je jedan kraći most koji je u produžetku dužeg mosta koji spaja tunel i ovaj ovde deo. U tom dužem delu, u tom dužem mostu, kao što vidite iza mene, postoje oplate i postoje neki stubovi koji su armirani. On je po projektu bio zamišljen dosta duže, došlo je do nekog olakšanja konstrukcije i skraćenja tog mosta, tako da mislim da su se postigle određene uštede koje se inače rade u svakom trenutku i u ovom slučaju su bile nužne da bi se olakšala i konstrukcija. Pirot se nalazi, kao što znamo, na jednom masivu stenskom koji je pun vode i u ovom ovde delu... Pogotovo ovde gde stojimo. Pa ne bih baš rekao samo tu. Ovo je ogromna površina koja je zahvaćena mrežom površinskih kanala i po ovom barskom rastinju vidite da postoji tendencija razvoja te iste situacije i regulacijom i pravljenjem propusta i mostova će se regulisati odvodnjavanje ovog dela i smanjenje naravno moguće infestacije insektima, tako da neće dolaziti do stvaranja velike populacije komaraca i ostalih životinjica koje se javljaju u barskom rastinju. Osim što gradite, vi nam i pomažete. Pa to je nužno tako. Ovde u sklopu ovog propusta i mnogih drugih propusta pravi se mreža i kanala koja će pomoći da se u određenim situacijama i kod velikih nanosa snežnih i tako dalje dođe do pravilnog odvodnjavanja cele ove površine. A ta sačasna struktura koja je, pretpostavljamo, na većini mesta karstnog porekla, kao u negde Sloveniji, povezana je hidraulički sa svim ovim ostalim brdima oko nas i praktično pravi jednu ekocelinu. Pirot neće nikad biti žedan. I onda u ovom našem slučaju trasa prolazi kroz dolinu na jedan elegantan način, pokušavajući da pomiri ekosistem i ne ugrozi. Pa i ne ugrozi na neki način, ali na neki način, znate, ekosistem ako se prepusti stihiji, ovde ima dosta septičkih jama, nije regulisano mnogo toga. Nivo podzemnih voda povremeno se povezuje sa tim septičkim jamama. Znamo, ovde su glavne poplave. I ne samo poplave, nego i ta vrsta kanalizacije nije fino urađena. Mislimo da će doći do poboljšanja kvaliteta celog ekosistema u tom delu. To je sekundarna ili tercijalna stvar koja je, kad se radi autoput, takođe bitna, ali u ovom našem slučaju se reguliše jer se nalazimo u ovom ovde basenu. Koliko će biti dugačak ovaj most? On je trebao inicijalno da bude negde oko 250 metara, ali mislim da će biti nešto skraćen iz nekih koliko delova. Nisam siguran jer je još uvek taj deo meni za sada nije bio interesantan ili u fazi postavljanja ovih stubova, pa se nisam udubljivao u taj deo koliko je dugačak most. Vidim u kojoj fazi napreduje. Da, to je relativno dobro.